Drugari. Dobar večer. Želim vam sve najbolje u novoj 2018. godini, pošto se nismo dugo vidjeli. Malo smo se odmarali, putovali, tako. Želim vam sretno Badnje veče, sutrašnji Hvala. Božić, da ga u zdravlju, veselju, miru proslavite. Naravno, najbolji pobedi. A sada jedno pitanje za Teodoru. Dobar večer, Teodora. Dobro večer, Dagana. Sve najbolje i od mene još jednom. Samo sam htjela da te pitam, pozvala si svoje glasače da ne glasaju za tebe i rekla si da je dosta, da si dosta bila, mislim, tvoja konstatacija, to sam baš gledala pomno. I na osnovu čega si to zaključila i zašto si pozvala ih da ne glasaju za tebe? Pitanju, pa ništa, ja kada sam ušla ovde, videla sam celokupnu situaciju kako stoje ovde stvari i nekako sam sebi postavila cilj da budem ovde 4 meseca. I da, eto, to kada postignem, ja mogu da izađem svakog momenta, apsolutno mi nije bitno, ne želim da se borim toliko koliko sam se borila pre toga. I juče, to jest danas već, je tačno 4 meseca, nekako kada postignete taj svoj cilj, sve vam bude lakše i moram da priznam da su mi se zaista smučile mnoge stvari ovde. Ti napadi, laži koje sam čula o samoj sebi. Samo molim te, Teodora, pošto je porekom puta mene Isidora sutrela. Ne, samo, večeras je Badnje veče. Tako je. Pa veče praštanja, veče svega, veče iskrenosti. Reci nam šta je to što te muči, šta je to što je to, dobro, u redu što si cilj postavila nekakav, mada mislim da neki nisu ni znali da traje, da će toliko da traje reality, oni uopšte i ne znaju koliko će da traje, neko je misle da traje 3 meseca, neko 4, neko misli 5, 6, 9, to je sve nagađanje, u stvari niko ne zna tačno koliko traje, ali dobro, to je nebitno. Znači, šta je to što je tebe dovelo do toga? Jesu razlog njegovi roditelji od Anđela koji su, kada se vidjela onaj prilog, mislim, baš bih volila da čujem to. Slobodno, reci nam. Pa, iskreno, apsolutno mislim da sam ja bila ovde iskrena, iako mnogi, to mi isto, eto, povredi kada smatram da sam bila otvorena ovde, a mnogi misle da nisam. Naravno da mi se skupilo i to što je bilo sa Anđelom, to što su me ljudi shvatili neki na pogrešan način, to što je Maca diskrecije izgovorila, to što se desilo sa Unom i Slobom, to što se desilo sa Miljanom, stvari iza po ćoškovima koje se govore o meni, naslovi koje čujem da se pišu po novinama, umešana moja porodica, umešana Anđelova porodica, mene spominjene sa mafijom, napadanje da sam imala seksualne odnose sa Ćazimom, hiljadu još stvari koje sam ja za 4 meseca, samo 20 godina čula ovde o samoj sebi. Pritom, mnogo mi nedostaje porodica, nedostaje mi moj posao, nedostaje mi taj život, nisam znala apsolutno da će mi ovako biti. Eto, htjela sam na prvom da ojačam i sigurno ću biti jača kad izađem, ali sve mi se skupilo, jednostavno ovo je u mojim godinama previše za mene. I ja ne da odustajem, jednostavno neću odustati, ali mislim da sam dovoljno rekla, dovoljno pokazala i želim da dam priliku ljudima koji žele da postignu taj cilj, a to je pobeda i... Samo, mislim, nekorektno s tvoje strane da, eto, pozivaš glasače da ne glasaju, da prosto... Ne znam, ono kao igra, kao, nemojte više da glasate, neću, hoću da idem kući. Eto, samo to mislim, jer pazi, oni tebe prate 4 meseca, to nije malo. Naravno, i to mi svake noći prolazi kroz glavu i ja uopšte ovde neko da mnogi misle kada se ja smem da je meni super, ja svaku trenutku razmišljam o svemu ovome, jer ovo nije mala stvar. Mnogi ljudi ovo sve gledaju, ja znam šta posle ovoga želim da postignem, ne želim da ovde ispadnem loša, šta god da uradite ovde loši ste nekako, šta god da ste uradili, osuđuju vas, kada se otvorite, što ste se otvorili, kada se ne otvorite, što se niste otvorili, kada smatrate da neko...